šta smatrate najvažnijim što je u Kini dogovoreno uredbom? Prvo smatram naš politički odnos. Dobio sam ovacije zaista u Kini jedini. To sam čuo od kolega koji su vas pratili. Jedini sam dobio... Šta ste to rekli? Pa zato što sam rekao da sam sit. Zašto živimo u svetu licemerja? Zato što su nam do pre 5 godina i do pre 3 godine govorili ere globalizacije, slobodan je svet, liberalni svet, tržišna ekonomija, nama ne trebaju zaštitne mere, protekcionizam. A onda kad su shvatili da je Kina sve pregazila i da Kina pobeđuje u svim elementima, da Kina pobeđuje u industriji robotike, da Kina pobeđuje u AI, u veštačkoj inteligenciji, da Kina pobeđuje apsolutno u svemu, onda su rekli, stani malo. Ne, nije više problem tržište, nećemo mi više baš čisto tržište. Ajmo sad malo transparentnost, pa da vidimo kako ćemo protekcionističkim merama da zaštitimo svoju proizvodnju. Rekli ste, pričali ste o licemerju, dobro? Naravno, pa to je licemerje najgore. Za to ste dobili ovaciju. Za to, sačekajte, pa sam rekao, pa kako vam to sad Kina smeta? A do juče vam nije smetalo. Pa su svi govorili, pa su onda rekli sledeću stvar. Neko od zapadnih zvaničnika koji je bio, rekao je, kaže, pa kako to mnoge zemlje danas, navodeći primere Džibutija, Crne Gore, Šrilanke i ne znam koga, imaju veliki problem sa rastom javnog duga zbog kineskih zajmova. Da biste razumeli kako to funkcioniše, molim vas, samo moram to da objasnim, to je dobro da ljudi znaju. Dobro, oni se boje se meke moći Kine. Ne, oni se boje kineske snage i priče o tome da, pošto su živeli u lažima, da su Kinezi ti koji nešto prepisuju, kopiraju, a to je prestalo da bude trend još pre 20 godina. Ljudi žive u 90. godinama, mnogi u svetu. A istovremeno hoće da im priđu. Oni hoće kineske pare i kinesko tržište, ali da ih zaustave. Kako tu ambivalenciju? Pa kako vam kažem, to je jedna doza i licemerje bezobrazluka, ali sa tim Kinezi lako izlaze na kraj. Ono što je problem, to je što nas ubeđuju da su nam potrebne zaštitničke mere, zaštitne mere razne, protekcionističke mere, zbog čega, eto da bi njihova ekonomija bila jača, a kineska slabija. I mene baš briga za sve to. A mene bi interesuje šta je stvar za Srbiju. Oni optužuju Kinu da je Kina kriva za visoki javni dug ovih zemalja. Prvo, to je notorna laž. Kinezi kad vam nude zajmove, nude vam, a mi recimo kad pričamo o Železari, o Ziđinu, o Linglongu, mi tu ne pričamo o zajmovima. Kad pričamo o industrijskom parku, mi ne pričamo o zajmovima. Ali kad uzmete zajmove za infrastrukturne projekte, oni vam daju 7 godina grace, 20 godina ročnost. I daju vam nižu kamatnu stopu i kad je negativan i kad je pozitivan Euribor. Dakle, sve jedno, daju vam bolje uslove nego bilo ko. Ali posao je vlade, posao je naš u Srbiji, posao je njih u regionu, posao je svih drugih u svetu da vode računa o svojoj finansijskoj stabilnosti, o javnim finansijama. Da znaju mogu li da se zaduže ili ne mogu da se zaduže. To nema veze sa Kinom. To su, kako bih vam rekao, bezobzirne neistine i vi gledate kako vas neko pravi ludim. Ja sad imam ogromno iskustvo sa tim. Učestvovao sam ili proveo jednu od najtežih reformi koju priznaje MMF i Svetska banka. Christine Lagarde sedi sa mnom 3-4 puta tamo zašto zna šta smo uradili u Srbiji, zašto poštuje Srbiju, zašto zna kakav smo rezultat napravili, zna koliko je to teško. Ja to znam bolje od većine drugih predstavnika u svetu. Čula sam od kolega da ste dobili i izuzetnu podršku predstavnika afričkih zemalja, da uskoro planirate Kada sam završio znači li to da ćete ponovo da osnivate pokret nesvrstanih, odnosno mi? Kada sam završio govor, čak i švajcarski predsednik aplaudirao, što mi je bilo interesantno, ali su mi prišli predstavnici mnogih azijskih i afričkih zemalja. To je bila velika promocija Srbije. 42 svetska lidera, među njima generalni sekretar Ujedinjenih nacija Guterres, šefica MMF-a Christine Lagarde i predsednik Kine Xi Jinping. Tu su bili Putin i još 39 lidera, još 38 lidera različitih zemalja širom sveta, pri čemu su od nas manji po broju stanovnika, samo Džibuti i Kipar. Mislim, možda još jedna zemlja naše veličine, ali nemojte me držati za reč. Dakle, mi smo dobili ovacije, ljudi su prilazili, predsednik Kenjata, došao čovjek, kaže, svaka čast za govor. Odjednom su dolazili svi drugi. Prvi put sam tada mogao da se upoznam sa Duterteom. Predsednik Filipina, on je uskoro ulaze u prvih 20 ekonomija. Dakle, da ne govorimo o svim drugima, pa mi je prišao čovjek kog sam molio i zvao telefonom, Peter O'Neill sa Papua Nove Gvineje, kog sam molio za neko glasanje u UNESCO-u ili ne znam gde. Dakle, Papua Nova Gvineja koja ima 8 miliona stanovnika, više nego Srbija. Dakle, hoću da vam kažem samo, i sad da ja nekom govorim gde je Port Moresby ili kako, ni sam
nisam bio, niti ću verovatno moći ikada, ali je to bila izuzetna prilika da sa tim ljudima vidim i da o svemu tome razgovaram. Oni su ljudi rekli, ej, ovo je bilo super, neko je rekao ono što svi mislimo, a niko ne sme da kaže. Idite skoro u Afriku? Pa ja sam planirao, nego kako vam kažem, ja mislim da je to za nas velika prilika, da treba da idemo u Afriku, da treba da idemo u Aziju. Azija je danas 28% svetskog bruto domaćeg proizvoda. Za svega 10 godina biće 34%. Sve što je u Aziji, sve raste. Svi brojevi rastu. Ekonomija pre svega raste tamo. Naravno, uvek imate snažnu Ameriku, veoma snažnu Ameriku. I imate Evropu koja je industrijski, zahvaljujući Nemačkoj, strahovito jaka, ali koja u veštačkoj inteligenciji ozbiljno zaostaje za Kinom i Amerikom. Dakle, Kina je negde za grlo ispred, ako bih to tako mogao da kažem, Amerike. Amerika u stopu prati, Evropa već polako zaostaje. Ali obratite pažnju šta Kinezi kupuju. Kinezi su kupili nedavno i Kuku. To je najmoćnija nemačka kompanija za robotičku industriju. Kad odete u Volkswagen, kad odete u Mercedes, svi oni roboti koji rade na zavarivanju i tako dalje, sve Kuka. Pa su pokušali da spreče, da nađu svoje ljude koji mogu da kupe Kuku, Kinezi su kupili. Sve što vredi, Kinezi guraju najbrže. Kinezi su, kako sam to čuo od Matsuyoshi Sona, na jednog Japanca, inače sa Forbesove liste, bio nekad i najbogatiji čovjek sveta, kad sam bio na predavanju u Abu Dhabiju, Matsuyoshi Son je rekao, ljudi, Kineze ne možete da stignete. Oni su gladni, ne u smislu da su gladni stvarno, nego su gladni pobeda, gladni želje da budu prvi. Merkel je čak to komentarisala u Minhenu i rekla, meni Kinezi kažu, pa znate, mi želimo da budemo prvi, bili smo čitavu istoriju sve tamo do 15. 16. veka, broj 1 sila sveta, a onda smo propustili industrijsku revoluciju. Nama se to neće dogoditi više da propustimo industrijsku revoluciju. To se Srbiji dogodilo, da propusti sve što se dešavalo de facto moderno i da ne učestvuju u četvrtoj industrijskoj revoluciji od 90. do 2010. godine. Sad je vreme da se vratimo u svetske tokove, iako smo mala zemlja, da se vratimo u svetske tokove, da nikada to ne propustimo i da budemo neko ko će da učestvuje u svemu onome što se u svetu zbiva i da gledamo u budućnost, da dobro razumemo šta je to što se u svetu zbiva. Ne da idemo za tim šta se nama sviđa, nego da idemo za tim što je trend, šta pobeđuje i gde možemo da izvučemo najveću korist za našu zemlju. Što se tiče Pokreta nesvrstanih, ne mislim da osnivamo bilo šta, ali da li želimo mnogo bolju saradnju sa afričkim zemljama, sa azijskim zemljama i da li će nekome pasti na pamet da tako nešto radi u budućnosti, u to sam apsolutno uveren. Zato što front i snaga suverenih, nezavisnih zemalja u svetu, koje su poštovane bez obzira na svoju veličinu, kojima pripada i Republika Srbija, je sve snažniji i sve jači. I ti ljudi sve otvorenije izražavaju svoje stavove i ne možete ih lako pobediti. Moram što vas pitam... Što je dobro za nas. Da. Gde će ova zemlja biti u narednih nekoliko godina? Da li će se ovim školama, ovoj zemlji učiti pre kineski ili engleski jezik? Ja predlažem da se uči engleski jezik. Dobar je kineski, ali molim vas, nemoj da se šalimo s tim stvarima. Engleski ima da nauče naša deca i to od prvog razreda osnovne škole.